Izbori se neće sprovesti u mesnim zajednicama Aljinovići, Pravoševo, Mileševo, Milešev Do, Seljašnica, Gostun, Zvijezd, Toci, Mataruge, Nijani i mesnoj zajednici Ivanje. Znači, u ostalih 19 mesnih zajednica će se sprovesti. Znači, poslednji put su izbori sprovedeni 2018. godine. Tada su sprovedeni u ukupno 27 od 30 mesnih zajednica, što je znatno bolje nego ove godine. U mesnim zajednicama gde se nisu stekli uslovi da se izbori sprovedu, opštinsko veće će formirati privremene savete koji će upravljati mesnim zajednicama, to jest raditi one poslove neophodne za funkcionisanje mesne zajednice dok se novi izbori ne sprovedu. Tiče komisije za sprovođenje izbora, ona je svoj posao uradila što je trebalo do sada, sve po planu i po rokovniku koji je predviđen. Izborni materijal je juče i prekjuče podeljen predsjednicima biračkih odbora. Biračka mesta će biti otvorena u nedelju u 7 časova, znači bit će ukupno 50 biračkih mesta vezano za 19 mesnih zajednica gde će se sprovoditi izbori. Izbori, znači, će se sprovoditi u periodu od 7 do 20 časova kao i uvek.